želeo bih da se vratim u prošlost, da svi mi koji smo ovde i koji živimo smo odrastali uz Beogradski sajam, hteli to ili ne. Počeli smo kao deca da dolazimo i dovodili su nas ovde mama i tata, onda smo počeli kad smo išli u školu da imamo obavezan dan kad smo dolazili ovde i nekako cijelo naše detinjstvo i odrastanje bilo uz Beogradski sajam. Beogradski sajam predstavlja prvenstveno privredno, ekonomsko i kulturni simbol grada Beograda i Srbije i kao takva institucija je vrlo važna u funkcionisanju naše države. Zato je Pošta Srbije upravo sada za 85 godina i odlučila se da izda ovu poštansku marku i da na neki način napravi taj jedan put kroz vreme. A put kroz vreme će da obeleži sigurno da sve će da se menja, mi ćemo se prilagođavati nekim novim okolnostima, ali ono što ja mogu da kažem gotovo sigurno to je da Beogradski sajam će da postoji, da će razni sajmovi biti ovde, da ćemo mi opet dolaziti ovde, da će odrastati neka druga deca i da će verovatno u nekom periodu dalje sećati se bar i ove poštanske marke ovog puta i ovih 85 godina. Veliku zahvalnost Pošta Srbije duguje Beogradskom sajmu i Danki Selić, koja je, a i vama, koji ste dali nesebičnu podršku nama da danas budemo ovde. Znam da su se mnogi borili da budu na ovom mestu i kao što smo sada pričali, ali nije Pošta slučajno ovde. Pošta Srbije, ajde, ove godine je i pokrovitelj ovog izdanja jednog književnog o Dušku Radoviću, našem velikom književniku i piscu, ali je ovde i zbog toga da bi promovisala i Poštu Srbije i filateliju i da bi ovu mladu, malu decu koja dolaze ovde naučila tome kako se izrađuje poštanska marka i da možda neko od njih nekad u budućnosti za neku godišnicu Beogradskog sajma upravo on bude taj koji će da izradi poštansku marku. Tako da, uz veliku zahvalnost Beogradskom sajmu što smo ovde, u veliku zahvalnost vama za sve ono što dajete, podršku i pošti, ali i Srbiji, privredi Srbije i ekonomiji Srbije i našem ugledu u svetu, želim vam mnogo uspeha. 85 godina je samo prvi stepenik ka tome i želim vam uspeh u budućnosti.